iako imaju uspešne karijere u svetu show biznisa i zarađuju dosta novca, pojedine poznate ličnosti su se odlučile da pokrenu biznis sa strane, jer ipak nikad se ne zna. U ovom videu pričat ćemo o poznatim preduzetnicima, a vi ne zaboravite da pre nego što krenemo kliknete subscribe, zvonce i da lajkujete ovaj video. Lepa Brena je kupila zemljište od 80 ari na ulasku u Novi Sad, gde planira uskoro da počne izgradnju luksuznog stambenog kompleksa. Vrednost te investicije biće više od 2 miliona evra, a posle prodaje 25% vlasničkog udela u Grand produkciji, od čega je prihodovala, kako mediji pišu, 7 i nešto miliona evra, Brena je odlučila da nastavi da ulaže u biznis. Istovremeno, Brenin muž, Boba Živojinović, ima vinariju, dok mlađi sin, Viktor, drži restoran u Beogradu. Ali to nije sve. Sada novine pišu da Brena i Boba navodno ulažu milione u novi biznis na Maldivima. Njih dvoje navodno, kada su bili na Maldivima, oduševili su se prizorom i sinula im je ideja za novi posao. Oni navodno žele da kupe nekoliko apartmana i da ih izdaju jer sezona na Maldivima traje gotovo tokom cele godine. Pametno. Rekorder po broju nekretnina je svakako Goran Bregović. On u svom vlasništvu ima oko 30 luksuznih kuća i stanova širom Evrope, a nijedna od njegovih vila ne košta ispod milion evra, navodno. Nije poznato koliko slavni kompozitor zarađuje od rentiranja svih ovih nekretnina, ali je ta cifra sigurno negde oko 20.000 evra mesečno. Malo li je? Željko Joksimović je, pored svog muzičkog studija u koji je uložio ozbiljan novac, sada odlučio da otvori svoje tri televizije. Televiziju K1 kao najpopularniju sa liste, TV Doktor i dečiji kanal Kazbuku. Željko je uložio veliki novac da bi publici pružio kvalitetan program, a nakon televizije logičan korak je i Tanjug. Zapravo, Željko je stekao pravo da u određenom vremenskom periodu koristi imovinska prava Tanjuga, a kako se šuška, u planu je i otvaranje televizije Tanjug. S druge strane, neke poznate ličnosti su se odlučile da pokrenu biznis van grada. Kao na primjer Nenad Jezdić, koji je odlučio da u jeku svoje popularnosti se odseli u rodni kraj Zabradica kod Valjeva i počne da proizvodi rakiju od različitog voća. Prve voćke je zasadio još pre 15 godina. Jezdić sada ima 20 hektara imanja, a ideja mu je da u biznis uključi svoju decu. Sigurno ste bar u jednom restoranu videli Jezdić rakiju, tako da vam je jasno koliko mu je ovaj biznis uspešan. Darko Lazić je pokrenuo novi biznis, uložio je čak 300.000 evra sa svojom kumom, pa sad ima firmu koja se bavi izgradnjom zgrada i luksuznih apartmana po Srbiji. Na Kopaoniku njegova firma zida apartmane, a on obilazi radove 2-3 puta mesečno. Darko je rekao da će mu ovaj posao sigurno doneti dobru zaradu. A nedavno se odlučio i da otvori svoj YouTube kanal, tako da sumnjamo da kod njega ima krize. Pevačica Nataša Bekvalac uplovila je nedavno u novi biznis, kad je odlučila da velelepno imanje koje poseduju Čeneju izdaje ljudima koji žele da se odmore. Čitavo imanje se prostire na 3.500 metara kvadratnih, a sama kuća ima 400 kvadrata. Nataša veruje da će ovim biznisom dodatno pojačati prihode u svom budžetu, ali zato neće moći toliko često da uživa na bazenu i suncu kao što je to mogla do momenta kad nije nekretninu stavila u oglas. Svi znamo za Emininu liniju šminke, Ja Emina Beauty, ali i ona se sad odlučila da izdaje nekretninu. Ona je renovirala svoju porodičnu kuću u Novom Pazaru zajedno sa svojim bratom, a sada je izdaje turskom konzulatu. Ona i njen brat su uložili dosta par u redizajn ove prelepe vile u kojoj su odrasli i kompletno su je preuredili. Kako novine pišu, Emina i njen brat su uložili oko 200.000 evra. Još jedan glumac koji veruje da je na selu lova, Branko Janković. On se pre nekoliko godina preselio u selo Gunjaci kod Osečine, gde ima farmu od 150 koza. Tamo živi sa svojom ženom Natašom i ćerkom i sinom, a u Beograd dolazi kad ima poslovne obaveze. Bavi se preradom kozijeg mleka i na svojoj farmi proizvodi sir i surutku. Za kratko vreme razvio je biznis, pa sada proizvode izvozi na čak 4 kontinenta, pa vi vidite. Pevačica Vesna Zmijanac je odlučila da pametno iskoristi vreme koje provodi na svom imanju u Bukulji i započne novi biznis. Ona je došla na ideju da počne sa uzgajanjem aronije, koja blagotvorno utiče na imunitet.
Kako prenose mediji, Vesna je već konsultovala stručnjaka za analizu kvaliteta zemljišta, raspitala se kako opstaje Aron i u kojim uslovima i krenula u realizaciju. Ona je već krenula da pravi tim koji će pomoći u realizaciji njene biznis ideje u kojoj je navodno spremna da uloži čak 30.000 evra. Pevačica Rada Manojlović će uskoro sa ocem pokrenuti novi biznis. Oni su odlučili da počnu da proizvode i prodaju rakiju. Njen otac je rekao da su razmišljali da naprave brend i da piću daju ime Radina rakija. Radin otac je otkrio da pravi dunju, krušku, šljivu, jabuku, a da je Radina omiljena orahovača. Litar šljive i jabuke kod Radi njenog oca je 500 dinara, dunja, kruška i kajsija koštaju oko 1000 dinara. Rade i njen tata su sada u vreme korone živeli vrlo lepo od prodaje rakije. Saša Kovačević je otvorio restoran, a kako prenosi Alo, on je rešio da se maksimalno posveti privatnom biznisu i sve vreme je provodio sa arhitektama i majstorima i svaki trenutak iskoristio za sređivanje restorana. Ali najviše, kako se šuška, uložio u osoblje i kuvare. On je odlučio da odrši kesu i navodno uložio čak 1.000.000 evra. Haris Džinović takođe voli da uloži u nepokretnu imovinu, te se takođe bavi izdavanjem nekretnina, ali i biznisom koji je pokrenuo sa svojom suprugom Melinom Džinović. Pevačica Viki Miljković i njen suprug Dragan Tašković novac stečen od dugogodišnjeg tezgaranja su investirali, kako pišu domaći mediji, u agenciju za nekretnine koju su nedavno osnovali. Oni su se na taj korak odlučili zbog unosne zarade, ali i zbog cele situacije koja se dešava već godinu dana. Kako se priča, oni su već i sami vlasnici nekoliko luksuznih nekretnina u prestonici, pre svega u naselju Beograd na vodi. U jednoj žive sa svojim sinom, dok druge dve rentiraju za veliku cifru. Među estradnim ličnostima postoji i oni čiji su biznisi propali. Marija Šerifović je morala da zatvori poslastičarnicu koju je otvorila sa svojom majkom Vericom. Ona se sada posvetila YouTube-u, naravno i pevanju. Milici Todorović je propao posao sa brzom hranom, a njenoj koleginici Slavici Ćukteraš je propao salon lepote, čime je želela da se bavi i Goga Sekulić, ali je shvatila da je to ne ide. Šta vi mislite? Koji biznis je najbolji za ulaganje? Pišite nam vaša mišljenja u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video.